Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji ćemo rješavati jednačine iz određenih integrala. U prvom zadatku je potrebno da rešimo ovu jednačinu kako bismo dobili kolika je vrednost ovog realnog parametra m. Prilikom rešavanja ovih određenih integrala ćemo koristiti formulu da ako imamo integral od x na neki stepen alfa dx, da će to biti jednako x na alfa plus 1 kroz alfa plus 1. Dakle, to će dalje biti jednako. Ovde prvo da nađemo integral od ovoga, to će biti 5 puta x na, koristimo ovu formulu koju smo zapisali, dakle, bit će 4 plus 1 kroz 4 plus 1 plus m puta, ovde kad imamo x, to je kao da je bilo x na prvi, pa primenjamo formulu, to će biti x na 1 plus 1 kroz 1 plus 1 minus ovde četvorka je kao da smo imali 4 puta x na nulti, dakle to će biti 4 puta x na nulti plus 1 kroz 0 plus 1 i sve to ide u granicama od 0 do 4, to treba bude jednako 208. Ajmo to malo da sredimo, dakle imat ćemo 5 puta x na peti petine plus m puta x na kvadrat polovine minus 4 puta x na prvi, to je 4x, pa kroz 1, to kroz 1 nema potreba se piše i u granicama od 0 do 4 treba bude jednako 208. Ovu peticu i peticu skratimo i dobijemo da je to x na peti plus m x na kvadrat polovine minus 4x u granicama od 0 do 4 treba bude jednako 208. I sad zamenjujemo te granice, prvo menjamo gornju granicu, dakle imat ćemo 4 na peti plus m puta 4 na kvadrat kroz 2 minus 4 puta 4, to je gornja granica minus donja granica, znači to će biti 0 na peti plus m puta 0 na kvadrat pola i minus 4 puta 0 treba bude jednako 208. 4 na peti, to je 4 puta 4 puta 4 i tako 5 puta množimo četvorku sa samom sobom, kad to pomnožimo dobije se 1024 plus ovde je 4 na kvadrat 16, pa to podelimo sa 2, imat ćemo da je to 8m i ovde imamo minus 4 puta 4, to je minus 16, ovo je jednako nuli, ovo je jednako nuli, ovo je jednako nuli, dakle sve ovo ovde je jednako nuli, tako da to nećemo pišemo i dobijemo da je to jednako 208. Ajmo sada sredimo ovo 1024 minus 16, to će biti jednako 1008, dakle 1008 plus 8m jednako 208, odnosno 8m će biti jednako 208 minus 1008, 8m će biti jednako minus 800. Podelimo jednačinu sa 8, m će biti jednako minus 800 podeljeno sa 8, m će biti jednako minus 100. I time smo rešili prvu jednačinu. Sljedeću jednačinu koju želimo da rešimo, imamo integral u granicama od 1 do a od 4x plus 6 dx, treba da bude jednako 28. Dakle, opet rešavamo taj integral primenjući ovu formulu ovde. Integral od 4x primenjući toj formuli dobijemo da je to 4 puta x na 1 plus 1 kroz 1 plus 1 plus 6 puta, radimo ovo, to će biti x na nulti plus 1 kroz 0 plus 1 u granicama od 1 do a. Potrebno je da nađemo koliko je to a, to je jednako 28. Odnosno, to će dalje biti jednako 4 puta x na kvadrat polovine plus 6 puta x kroz 1, neću da pišem, ostaće samo 6x u granicama od 1 do a da je jednako 28. Skratim ovde četvorku i dvojku sa 2, ovde ostane 1, ovde 2. Dakle, imamo da je to 2x na kvadrat plus 6x u granicama od 1 do a treba bude jednako 28. Prvo zamenjujemo gornju granicu, znači svuda umjesto x-a pišemo a, to će biti 2a na kvadrat plus 6a minus, pa zamenjujemo donju granicu, to će biti 2 puta 1 na kvadrat plus 6 puta 1 treba bude jednako 28. 2a na kvadrat plus 6a minus 2 puta 1 na kvadrat, to je minus 2, i plus 6 puta 1, to je minus 6, treba bude jednako 28. Odnosno 2 na kvadrat plus 6a
Minus 2 minus 6 to je minus 8 i ovo 28 kad prebacimo sa leve strane postaće minus 28, to je jednako nuli, odnosno 2 na kvadrat plus 6a minus 36 jednako nuli. Ovo sam prebacio sa leve strane jer očigledno da ćemo dobiti kvadratnu jednačinu. Ta kvadratna jednačina sad može ovo da se podeli sve sa 2, da bismo uprostili ostaće a na kvadrat plus 3a minus 18, da je jednako nuli, rešimo kvadratnu jednačinu, dakle imat ćemo da je a1, 2 jednako minus 3 plus minus koren iz 3 na kvadrat, to je 9, minus 4 puta a puta c, znači to će biti plus 4 puta 1 puta minus 18 kroz 2, a1, 2 će biti jednako minus 3 plus minus koren iz 9 plus 4 puta 18, 72 kroz 2, a1, 2 je jednako minus 3 plus minus 9 plus 72 je 81, koren iz 81 je 9 pa kroz 2. Prvo rešenje će biti jednako minus 3 minus 9, ajde pisaću postupno, pa kroz 2, a drugo rešenje će biti minus 3 plus 9 kroz 2. Prvo rešenje minus 3 minus 9, to je minus 12, pa kad podelimo sa 2, to je minus 6, a drugo rešenje 9 minus 3, to je 6, šesticu kad podelimo sa 2, dobije se 3 i dobijemo dva rešenja ove naše jednačine. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje.